Pa to, to, a? Dragi Bog, uzmite neki sučki se 10 minuta 15, da se vidimo na te kvočke. Dobro ga ne suđi, mali promijenje što mi ne reći. Ni ciklu, ni kolica, ni pomoci, kao ne boje, ni te tako. Digno tu ladu smo se zvuči. Čega je, smo čestitali. Za Vuka? Pa da je. Pa dobro, ali...